Fundamentalna nauka je alat obmana. Nauka ne teži pronalaženju istine. Ona postavlja pravila i barijere kako ljudi sami ne bi otkrili istinu. Od detinjstva nam usađuju mit da je nauka iskreno znanje o svetu. Navodno, naučnici prikupljaju činjenice, analiziraju ih i izvode zaključke. Zašto? Teorija je prethodno izmišljena i proglašena za istinu, što se ne može dovesti u sumnju. Moderna nauka nastala je krajem 19. veka. Od tada ništa se nije promenilo. Samo prilagođavaju nove podatke staroj teoriji. Ne uspeva. Tada naučnici počinju da fantaziraju. Oni su izmislili dinosauruse, rimske careve, crne rupe, tamnu materiju i mnogo toga. Samo da bi sačuvali neradujuću dogmu i lažnu teoriju. Iz alata znanja, nauka se pretvorila u alat laži. Ali naučnici nisu zabrinuti. Oni su plaćeni. Oni izlažu ljude u zabludu. Normalan posao.